Videli ste i dalje, nažalost, o ratu u Ukrajini. Više od 2 miliona ljudi napustilo je Ukrajinu zbog rata. Situacija je nesigurna kako u zemlji, tako i na putu da se iz nje pobegne. Kolone na granicama su i dalje kilometarske. Sa brojnim neprijatnostima susreli su se i naši državljani, nažalost, koji su uspeli da napuste Ukrajinu. Kako su izvukli živu glavu? To pitamo Mihajla Tomića. On je moj gost u studiju, a iz Čačka nam se javlja Vladimir Belić. On je kamiondžija koji je bio takođe zarobljen. Dobro jutro vam u studiju, izvolite. Dobro jutro. Da proverim samo da li nam je Vladimir, nam nije još uvek na vezi, ali nadam se da će nam se tokom razgovora uključiti. Pa evo, vi ste pre 17 godina napustili Srbiju, je li tako, i otišli u Ukrajinu. 2004. januara. 2004. Da li ste tada mogli uopšte da pomislite na ovako? Naravno da ne. Pa dobro, to je već bilo, šta je prošlo, svega 5 godina od bombardovanja Srbije. Nekako je bila neka druga atmosfera u Srbiji, nekako smo poverovali da je sa svim tim ratovima u Evropi završena stvar, priča i da tako nečega više nikad neće biti u Evropi. Međutim, evo vidite sami, sve je to nekako drugačije. Ja bih samo rekao da zapravo taj rat u Evropi i ovaj rat u Ukrajini je počeo još 2014. ali nekako možda pre svega Evropa nije dovoljno obratila pažnju na sve to. Čini mi se da je moglo to da se nekako spreči. E pa to na što ste vi tamo obraćali pažnju? Da li je slutilo na sve ovo? Evo, pogotovo, znate koliko se pričalo o tom datumu navodnom, pa hoće li Putin napasti Ukrajinu, neće. Kako se vama činilo iz same Ukrajine? Mi, da kažem, Ukrajinci ili ljudi koji smo živjeli u Ukrajini, nismo uopšte pretpostavljajući tako nešto ipak biti, kao što nismo, sve ćete se pretpostavljali da može dođe do bombardovanja Srbije i Crne Gore u to vreme. Ja dan taj kada je počeo rat 24. februara, ja sam krenuo čak na službeni put jako rano ujutru, 5 ujutru, i u autu me zatekla vez zapravo da je počeo rat. Do te mere mi niko od nas nije pretpostavljao da je to baš toliko blizu. Da, ja verujem, čak i kad ste čuli tu vest na radiju da ste bili, pa dobro, ovo nije ovo stvarno. Ne, tada sam već pomislio, tada sam već shvatio da je stvarno, zato što su i istog momenta su počele nevjerovatne gužve na benzinskim pumpama. Odme je bilo jasno da počinje neki vid panike, da je strah ipak prisutan, da je to realnost, i brzo sam se vratio kući i već sam počeo. Vi ste tamo sa porodicom u tom trenutku? Da, da, bio sam s porodicom. Ja sam iz nekog razloga 10-11 dana čekao. Među zadnjim našim sa balkanskog prostora sam izašao iz Kijeva. Nadali ste se? Pa da, nekako nisam se nadao, ne mogu kažem da se nadao, ja i tada sam znao da to baš neće tako brzo da se završi, ali nekako čovjeku teško je da ostavi sve to. Posle 17 godina radiš, nešto si stvorio, onda nekako treba da se pokupiš i da odeš. Vi tamo imate firmu. Da, imam svoju firmu i bila je jako dobra firma, ne mogu da kažem u posljednje vreme, ali dugo godina bila je jako kvalitetna firma. I napravio sam nešto što, i vezao sam se za taj narod i za tu državu nekako. I psihološki sam se prilagodio njihovom mišljenju, možda i nekim drugim stvarima. I jako je teško to tako otići, jer znao sam da ako tada odem, da verovatno, nažalost, više teško će biti povratka nazad. A kažete mi, u tom trenutku vi ste tamo sa porodicom, imate firmu koja dobro radi, uložili ste deo života, trudu, sve to, i onda u kolima vas sačeka, čujete na radiju to što ste čuli, dakle, definitivno počinje rat. Šta tada radite? Šok je, u svakom slučaju je šok iz nekog našeg iskustva balkanskog i ratova koji su bili od 1991. ne reaguješ tako naglo kao možda Ukrajinci. Ukrajinci su baš bili u strahu i oni su odmah automatski počeli da napuštaju Kijev. Prosto je grad u roku 3-4 dana postao prazan ili poluprazan. Moje reagovanje je bilo nekako blaže, mada sam shvatao ozbiljnost situacije. I taj šok, pa
teško je to objasniti. Ljudi koji su prošli ovde znaju o čemu pričam u tog vremena. Ja sam znao da ceo taj rat i celo bombardovanje neće biti tako naglo kao što obično su drugi Ukrajinci mislili da će to biti kao drugi svjetski rat. Mi smo prošli kroz to i znali smo koliko uslovno je sve to precizno, da to ne ide odmah na civilno stanovništvo. Ne govorim sad o prvim linijama fronta, govorim o onim delovima Ukrajine koji nisu bili direktno odmah ugroženi. To je takozvano, ajde meko neko vrsto, neka mekog ratovanja gde civili nisu automatski ugroženi. Čak prvih 10 dana, verovatno još koliko sam u kontaktu sa Ukrajincima, još uvijek ima i struje i vode u Kijevu, funkcioniše internet, ima grejanje čak. Da, prodavnice su ispražnjene, da, prodavnice sve manje rade. Kako ste se snalazili u tih desetak dana za hranu? Jesu cene skočile? Kakva je bila? Pa cene nisu skočile, one su već bile poprilično visoke. Da, normalno da negde se reagovalo i sa višim cenama, ali znate kakva je reakcija na običnog čovjeka, više nije cena nego samo da nađe rob. I onda ljudi kupuju sve i svašta, ne znajući koliko će i sve to da traje i da li će te robe uopšte biti u budući. Tako da se ne gledaju cene uopšte, gleda se samo nekako da se obezbedi nešto, ono što je najneophodnije, mada se kupuju i razne stvari, za to više nije važno. Uveden je bio i policijski čas i kada počnu te sirene i kada počne sve to normalno da neka vrsta psihološke napetosti deluje na svakog čovjeka, hteo, ne hteo, postaješ deo svega toga. Ja lično nisam imao nekakav strah, ali čitava atmosfera oko vas je takva da ulazite u neku vrstu nesigurnosti i ta vrsta nesigurnosti vas potpuno osvaja i na kraju ne znaš šta će biti sutra ili preko sutra. To je ono što je najteže u svemu tome. Ne osjećaš direktnu ugroženost. Ja sam bio u centru Kijeva, ja nisam osjećao direktnu ugroženost za svoj život, ali čitava atmosfera, ukrajinska, rat, sirene, policijski čas, patrole na ulicama, teritorijalna odbrana, veliki broj Ukrajinaca je dobio oružje, vi ne znate ko je sve dobio oružje. Kažu, ja ne znam da li je tačno, oko 35.000 automata je podeljeno građanima Kijeva, ti ne znaš ko je sve to tamo sa tim automatom. Tako da čitava ta atmosfera je realno ratna atmosfera. Više nemaš pravo da ni na svoje mišljenje, moraš da zadržiš svoje mišljenje političko. Ljudi se ujedinjuju oko jedne jedine ideje, a to je nekako odbraniti svoju državu. I tada prestaje svaka politika i fokusira se, čitava politika se fokusira zapravo na mržnju prema Rusiji i Putinu. A kažite mi, kada ste već pomenuli tu i političku atmosferu, i kako je raspoloženje među građanima? Šta je, ovdje sam i ukrajinskom ambasadoru postavila pitanje, gledali smo i izbeglice, i imali smo i sliku direktno sa ukrajinsko-poljske granice. Dakle, da li je tim ljudima, i to sam ga i pitala, sada uopšte bitno i ne znam, i NATO, i ulazak u NATO, i bilo šta, ako se vrate malo nazad pa pogledaju i pozadinu, čini se nekako da je tim ljudima samo bitno da se vrate svoje kući. Da, ne razmišljaju ni o NATO, ni o čemu. Kakav ste vi utisak stekli? Vi ste tamo stekli i prijatelje, Ukrajince. Šta kažu? Pa, ovo što sam već rekao, osnovna ideja nekako i želja da se to zaustavi i da Rusi odu. Šta kažu? Pa oni smatraju da je ključ u Putinovim rukama. Jer znate, kada vas vratim, kad ste pomenuli bombardovanje, ovdje je i bilo mišljenja, pa nije nama kriv NATO, kriv je Slobodan Milošević što nas je doveo u ovu poziciju. Kako je tamo mišljenje sada? Da li je sad bez usmerenja? Naprotiv, tamo je sada Zelenski postao heroj. Izuzetno mu je podignuo, tako da kažem, rejting. On je ostao u Kijevu, vidi se da radi puno, vidi se da je zabrinut, vidi se da je u svoj narod. Normalno da ukrajinskom narodu to odgovara. I zaboravili su se svi ostali uzroci koji su bili možda i doveli do takve tragedije jedne ukrajinske. I samo se razmišlja kako je to moguće da Putin nekako ode i da vojska ruska ode sa ukrajinske teritorije. To su ljudi koji su ostali u Kijevi. Ljudi koji su otišli iz Kijeva, verovatno također većina tako razmišlja,
ali većina isto tako želi da izbjegne taj rat, da izbjegnu te sve strahote i zato je tako veliki broj ljudi na granicama. Ili, znate, zapadni deo Ukrajine nije do sada još dirnut, tako da kažem, u vojnim tim dejstvima i većina vojnosposobnih muškaraca se zapravo nalazi u zapadnoj Ukrajini. Ako smo mi možda u svoje vreme osuđivali i Slobu Miloševića i preispitivali se da li je on kriv za sve to, kod njih toga, koliko sam ja tamo osetio i razgovarao, kod njih nema takvog stava. Da, da, zato vas i pitam, među ljudima ste, imate prijatelje, šta se dešava, imate biznis, imate posao, firmu, imate zaposlene? U tom trenutku ima, naravno, brinuti o porodici, ali boga mi i o poslu. Ne, o poslu se automatski prestalo. Ne, niste uopšte o tome razmišljali. Ne, jednostavno posao je automatski bio zatvoren, više nikakvih šansi nije bilo da se bilo šta radi u tom pravcu. Ostaje vam samo porodica i želja da nekako sačuvate porodicu. Zapravo postajete svesni da ništa ne možete zaštititi i da je to, ajde da kažem, nešto što nije u vašem domenu. Vi možete samo najjednostavniju stvar i svi su me ubeđivali, ajde kreni. I moji prijatelji iz Srbije, ja sam se dugo nekako mislio, ukrajinski prijatelji, pa mogu reći da im je vjerojatno bilo žao što odlazim, vjerojatno su smatrali da, iako bi i oni to možda uradili, vjerojatno su nekako smatrali da ih na neki način izdaje možda svojim odlaženjem. I meni je žao zbog toga, ti ljudi to sve nisu zaslužili sigurno, celu tu tragediju, i ja se plašam će ta tragedija se još više produbljivati, biti sve teže i teže. Jer ne verujem da političari više mogu da... Imali su vremena da reaguju. Nisu odreagovali na vreme i mislim da je ta tragedija će se poprilično osetiti još mnogo. A kako je raspoloženje, rekli ste mi kako je prema aktuelnom predsedniku, a kako je raspoloženje prema zapadnim liderima? Prema NATO alijansi, prema Bajdenu, prema Evropskoj uniji. Pa većina smatra da su ih prodali. Da su ih prodali. Da, većina smatra, možda je to gruba reč prodali, ali da nisu radili ono što su oni kao narod očekivali. U što su verovali. Da, da. Bila je tamo jako puno tih političkih diskusija i do samog početka rata. Zapravo zadnjih 8 godina stalno idu političke diskusije. I u tim političkim diskusijama oni variraju od onog potpunog poverenja u NATO do ljudi koji uopšte ne veruju u NATO i koji, kao i ovde, smatraju da ih je NATO lažnim obećanjem, jer je Evropska unija i dovela do takve situacije. Sada više nema na televiziji normalno nikakvih ni opozicionih stranaka, niti opozicionog stava. Sve je napravljeno, usmereno ka jednom, a to je jedan jedini neprijatelj, to je Rusija, to je Putin. I to je sada tako. Možda, ako ja ne znam šta će biti i kako će sve dalje da se razvija, možda će se kasnije opet pojaviti neki ljudi koji će nešto drugačije razmišljati i sad više toga nema trenutno. A koliko vam je trebalo vremena, zapravo, hajde još da prođemo tih 10 dana, jeste li, kakva je atmosfera bila na ulicama? Rekli ste poluprazno, bilo vojske. Koje je vojske? Interesantno je da u samom centru grada, a iz razgovora sa nekim mojim prijateljima i malo šire, nije bilo vojske uopšte, neverovatno. Ja nisam vidio nijedan tenk, nijedno oklopno vozilo. Posle su se normalno, pojavila se u početku policija, oni su regulisali do neke stvari, a posle se pojavila teritorijalna odbrana koja je počela da kontroliše skoro sve. Vojsku nisam video uopšte. Nijednom momentu nije... Tako da, kada... Ja sam čak snimao prvog dana, drugog dana sam nešto na telefonu snimao. To je prosto pust grad. I to je to. Ništa ne vidite. Nema ljudi, nema automobila. Jedino gde možete vidjeti ljudi, tada je bilo, okupljali su prodavnicama. Kada se koja prodavnica otvori, onda svi krenu tamo i onda krene kupovina i taj gužva. Kao i ceo svet tamo još više je zaboravljena korona, kao da nije postojala. No da, korona više normalno. Nikakve reči. Cela atmosfera je bila zapravo usmerena na to kako izaći iz Kijeva. I svi su razmišljali samo kako izaći iz Kijeva i koji su koridori slobodni za bezbedno izlaženje iz Kijeva.
ili kupiti hranu, eto, to je to. I normalno pratile su se vesti dok je došla ruska vojska, kakav je otpor ukrajinske armije. Normalno da tu kreće navijačko i verovanje da će ukrajinska vojska na kraju pobediti. I dan danas tako misle da će na kraju krajeva ukrajinska vojska pobediti. Ko će biti pobednik, sigurno neće biti ni, ja tako vidim, ni ruski narod, ni ukrajinski narod ne mogu da budu pobednici, oni su već poraženi, a do koje mere će biti poraženi, vidjet ćemo kako to u budućem. Da, to ostaje da vidimo. Ne odlučujete ipak da odete, kako ste napustili Ukrajinu i koliko je trajalo to sve dok niste došli u Srbiju? Pa, Boga mi je baš i trajalo, skoro 4 dana sam putovao. Kad izlazite iz Kijeva, prvo... Svojim kolima, ali tako? Da, kolima. Pa drugog transporta možete, bila je varijanta vozom da se ode do zapadne Ukrajine. Jeste, na početku. Da, ali pa dugo, čak i dok sam ja bio, još uvijek je moglo u neke. Međutim, vozovi su bili prenatrpani, njihova železnica je dala nevjerojatnu stvar, dali su besplatne karte, onda su ljudi ulazili u to vozovi mnogo više nego što voz može da primi i to su bile strašne scene. Ja sam krenuo kolima u jednom malom konvoju ukrajinsko-srpskom, krenulo nas je 5 vozila, posle smo se u nekim drugim gradovima razišli, svako na svoju stranu. Sve je to jako sporo, normalno imate problem je naći benzin, nisu sve benzinske pumpe imali, ako nađeš benzin to si mogu da kupiš maksimum 20 litara. Pošto znamo da je od Kijeva do Beograda, zavisi od kuda idete, treba skoro 1500 km, onda dobro, do granice je 550 km, 600, sve zavisi kojom rutom idete i tako dalje, onda svaki čas mora da staješ, da čekaš. Sve to nekako normalno vremenski odugovlači ceo proces, ali najveće čekanje je bilo zapravo na, ja sam išao na Rumuniju kod nekog grada Črnovci u Ukrajini i tu sam čekao bukvalno 24 časa da pređem granicu. Tu sam vidio i ogromne kolone, ne vozila, nego ono što je malo potresno, to su ljudi koji su bez vozila išli, bežali iz Ukrajine. To su kilometarske kolone, jadni ljudi, bilo je jako hladno. Osnovno to su deca, žene, stariji ljudi. Je li vam to bilo najpotresnije? To mi je bilo najpotresnije, baš potresno. Teško je to vidjeti. Da. A kada ste i nakon 4 dana stižete u Srbiju? Da, onda sam došao u Beograd, ja sam krenuo subotu ujutru, prošlo subotu, danas je subota, da, to je osnovno. Stigao sam u utorak uveče u Beograd. Sad sam, znači, sreda, četvrtak, petak, aj 3 dana sam ovde i tako. Još sam pod utiskom. Imate li utisak da ste ovde privremeno došli? Da, taj osjećaj uopšte ne mogu da opišem. Imam utisak da sam privremeno, a plašim se da, nažalost, verovatno neću moći se vratiti. Mislite da neću? Pa skoro ne. Znate, svaki rat se na kraju završi. Sve prođe i verovatno će i taj, ne, sigurno će taj rat biti završen. Kakvi će biti uslovi, da li ima smisla vraćati se. Meni je sve ostalo tamo, da, ima nekom smislu vratiti se i nekako nešto od toga pokupiti sa sobom i doneti ovde, ali kada će to biti, više i ne razmišljam. Sada, to je neka vrsta i apatije posle takvih stvari, pojavljaju se i apatija i neverovanje u neke stvari. Voleo bi da se to što pre završi, kao i ukrajinski narod, pa vjerojatno i ruski narod, i svi mi bi voleli. Potresi su strašni. Ja se plašim da sve to na kraju kraja, ne daj Bože, može se preliti i dalje u Evropu. A koliko vam snage i volje treba sada da krenete ovde ponovo? Da li bi to bilo ponovo iz početka? Pa ja sam već u godinama kada već, znate, posle one Jugoslavije, raspada Jugoslavije, 3 puta sam se dizao, sad treba mi 4. put, godine čine svoje, nemate više volju. Opet živjeti od penzije ukrajinske, ja sam čak dobio ukrajinsku penziju, a ja dobio sam i srpsku penziju. I sve jedno od tih penzije nemoguće živjeti. Znači, moram da radim nešto, morat ću nešto da radim. Šta? Ne znam sada. Da. Nadamo se svi da ovo... Eto i mislili smo, to će trajati 3 dana, 4 dana, ali evo... Da, mislili smo i mi tamo da... Pa dobro, to je nekako bilo tako postavljeno da je ruska armija izuzetno jaka i da će ona, ako krene, ako dođe do toga, bili su razgovori da će oni doći do Kijeva za 3-4 dana. Oni na kraju krajeva jesu došli do Kijeva za 3-4 dana.
zato što je Kijev jako blizu, geografski blizu, u severnom delu. Nalazi se na severu jako blizu Bjeloruske i Ruske granice. I odatle su oni vrlo brzo došli, ali nisu ušli. Oni su još uvijek na negdje 20-25 km od centra. I oni tu stoje, ja ne znam, vjerojatno se premišljaju, to je sad pitanje taktike neke vojne ili političkih odluka, jer vjerojatno bilo bi strašno, Kijev je jako lep grad i izuzetno se promenio za njih 15 godina nabolje, uništiti taj grad, vjerojatno je na nekom smislu zločin. A šta kažu i vaši prijatelji i ljudi tamo, šta je cilj? Šta je Putinov cilj? Bilo je da se spreči uništenje Rusa u Donbasu, međutim vidimo sada da to apsolutno nema veze samo sa Donbasom. Dakle, šta je njegov cilj? Kako to vide Ukrajinci? Ukrajinci ga prosto smatraju agresorom i nažalost, vjerovatno, mnogo godina će proći da, ako uopšte mogu Ukrajinci da to zaborave i da se uspostave ranije veze koje su postojale između Ukrajine i Rusije. Tu je izuzetno mnogo rođačkih, prijateljskih veza. To je u nekom smislu i bratski narodi su, slični su jezici i tako dalje. Jako su puno ekonomski sarađivali. Istorija im je povezana, kultura im je povezana. U Ukrajini se govori izuzetno mnogo ruski jezik. To ne znači, ako se govori ruski jezik, da su oni Rusi. Jednostavno, to se kao da im je maternji jezik ruski. Ja kada sam došao u Kijev, ja nisam znao ni ukrajinski, ni ruski jezik. Naučio sam ruski jezik ne zato što sam ja želeo ruski, ja bih naučio i ukrajinski. Jednostavno, u Kijevu se govorio ruski jezik. 50% kažu. Molim? 50% stanovništva govori ruski. Da, to im je maternji jezik. I oni su, deo ruske kulture je njihov deo. Zapravo, deo ukrajinske kulture je ušao i u rusku kulturu. To je jedna te ista kultura. Sada se sve to deli, sve se to odbacuje. Šta je Putin hteo svime time? Ja ne znam. Cela ta kriza zapravo traje od 2014. godine. I nešto možda i pre, još od, ja kad sam došao 2004. već je bila prva revolucija, novembarska 2004. godine, i tada su počele prve podele. Počelo je neko buđenje ili proleće, ukrajinsko proleće, buđenje i želja da ojača ukrajinski jezik, da ojača ukrajinska nacija, da se više okrenu evropskoj zajednici i nekim drugim perspektivama. Kulminiralo je sve 2014. godine. Vjerovatno postoji neki strah kod Putina i kod Rusa da će na kraju Ukrajina da zaista postane NATO država i da će im to zaista ugroziti neku bezbednost. Ukrajinci to tako ne gledaju. Ukrajinac, običan Ukrajinac, samo želi jednu stvar, a to je da bolje živi. Što je potpuno normalno. Sistemski gledano, Ukrajina je bila razdirana mnogim negativnim stvarima. To je korupcija bila izuzetno prisutna. I običan čovjek je prosto želeo da to nekako ode, da se to nekako skloni. Političari su to iskoristili pa su i posvađali, meni se čini, i više nego što treba. I eto, došlo je do rata. Šta je tačna želja Putina i šta će on izvući iz svega toga kada se taj rat na kraju završi, ja ne mogu da procenim. Sigurno da ima dela ukrajinskog naroda koji će prihvatiti možda u nekom smislu i novu rusku ili prorusku orijentaciju politike ukrajinske, ali ja sumnjam u to. Mislim da je to jako teško posle rata. On je oficijalno, vi to znate kao novinar, želeo neku vrstu razoružanja Ukrajine i da Ukrajina ne bude u NATO. I demilitarizacija i denacifikacija. Šta kaže Ukrajinac kada to čuje? Vi ste 17 godina ste proveli tamo. Jeste vi, prosto vidite li vi da je zaista potrebna denacifikacija? Pa mislim da ne. I kakve ste vi informacije dobijali? Šta se dešavalo u Donbasu sa Rusima? Tamo je bila tragedija, realno. Tragedija. To su Ukrajinci. Moramo shvatiti, da, možda su oni ruskog porekla, ali to su Ukrajinci. Oni to nisu hteli da prihvate, Ukrajinci nikako da je to građanski rat. Oni su stalno to prebacivali da je to rat zapravo sa Rusijom.
Ja to ne mogu tačno da ocenim. Kada slušaš Ukrajince sa Donbasa, onda shvataš da je to građanski rat. Kada slušaš Ukrajince koji nisu na Donbasu, oni su optuživali Rusiju za to. Da, sigurno je Rusija pomagala, da, finansirala je, da, bilo je oružje rusko, bilo je sovjetsko oružje. Međutim, to je tragedija bilo ukrajinskog naroda. To je ukrajinska teritorija. Meni se čini politički gledano da Putin kada je dobio Krim, da je on bio već zadovoljen i njemu Donbas u nekom smislu nije bio nužan. I on ih, da, on ih je pomagao, ali on ih je odmah uslovno odbacio od sebi i rekao ne, Donbas neće ući u Rusiju kao Krim. Međutim, ukrajinsko političko rukovodstvo je smatralo da su oni teroristi, da su oni separatisti teroristi i da ih treba uništiti. I to se produžilo tih 7-8 godina. Mislim da su čak i Francuska i Nemačka imaju dosta zasluge za neuspjeh čitave te politike, jer oni su bili garanti čuvenog tog Minskog sporazuma i oni su trebali da nekako da taj proces, mirovni proces koji je bio jedino rešenje za stabilizaciju Ukrajine, da čvršće drže u svojim rukama. Nisu to odradili. I mislim da sve ovo što se dešava je poprilična krivica Nemačke i Francuske. Izvinite što ja to tako govorim. Ja vas pitam, baš želim da čujem nekog ko je tamo toliko dugo proveo vremena. Imate sad u Ukrajini normalne, imate krajnje desne snage, imate normalne centralističke snage, imate proruske snage. Koliko su jake proruske? Proruske snage... Pa, sad i to je, znate, jako teško oceniti, zato što oni sve koji su uslovno opozicione snage, koje oni su i sve nazivali proruskim snagama, nisu one sve, te opozicione snage nisu sve proruske. Ima ih koji su zapravo mnogo više proukrajinski, oni stvarno žele nešto dobro svojoj državi, svojoj Ukrajini. Pa bilo ih i proruskih. Ja mislim da proruske snage su mnogo manje nego što su te proukrajinske snage, koje samo jednostavno su drugačije možda videli rešenje čitavog problema Ukrajine. Kao što je Putin preterivo kada je govorio da su svi nacisti u Ukrajini i da sada, i da na današnji dan su nacisti u Ukrajini. Nije tačno. Nacisti, da, postoje, da, i marširali su Kijevom, to je tačno, ali oni su na izborima, zadnjim izborima potpuno izgubili, oni nisu ušli u parlament, oni svega 2% glasova su dobili, znači to nije ozbiljna politička orijentacija ukrajinskog naroda. Tako da sve je to negde politički toliko čudno da ponekad ne može da se snađeš ko šta hoće. Ono što je narod ukrajinski pokazao kada je pre 2,5 godine glasao, oni su svojim glasovima zapravo pokazali da žele mir. Oni su pokazali da žele nešto drugo, neku drugu organizaciju svoje države. Zašto to nova vlast u Ukrajini nije potpuno iskoristila takvo raspoloženje ukrajinskog naroda, ja to ne znam. Možda su postojili neki drugi uticaji koje ja ne znam i ne mogu da ih ocenim. Da, ja vas pitam kao neko ko je zaista bio tamo, ko poznaje, 17 godina ste proveli, slušamo mi stalno i političare i analitičare, ali je dragoceno da čujemo šta vi kažete? U razgovoru sa običnim ljudima, ja kažem, sretao sam i ekstremno ukrajinske nacionaliste, sretao sam i proruske ljude, ali ja garantujem da je većina Ukrajinaca bila zapravo sasvim normalna i želela je samo da bolje živi, da njihova država konačno počne da se menja na bolje. Da li je promjena na bolje ulazak u NATO? Pošto čula sam od ukrajinskog ambasadora da je sada, da je pre svega ovoga, raspoloženje za ulazak u NATO bilo, na primjer, 17%. Da, sad je sigurno mogu reći. I manje čak, a sada je skočilo na 70. Jeste i vi stekli takav utisak? Da, jesam. Znači, sada... Bez obzira na celu ovu situaciju i to da se osjećaju, imali smo u jednom trenutku i Zelenskog smo mogli da čujemo koji kaže mi smo sami. Dakle, to ništa nije promenilo... Pa, znate, običan čovjek zapravo samo želi da se završi rat ili očekuju neku pomoć. Sećate se kako smo mi 99. kad su nas bombardovali, se radovali kada smo čuli da je nekakav ruski brod... Da, mi smo očekivali pomoć Rusije. Da, tako i oni. Običan čovjek reaguje, on želi da mu se nekako pomogne i da se to završi. Oni naivno misle da ako se pojavi NATO da će se završi rat. Ne shvatajući možda da to još gore, može bude još gore po njih. Da, sad je raspoloženje strašno porastao da se umeša NATO i da ih eventualno on spasi. Mi
ja ne verujem u takvu varijantu da bi ih NATO spasao. Ja mislim da bi, nažalost, ukrajinski narod još više dobio rata nego... I svi ostali. Da, da. Tako da je to, da. Kakav je vaš, evo, nakon svega utisak o svemu tome šta se dešava u Ukrajini? Ko tu, kod koga je ključ? Ko je taj ko može da kaže rešena je situacija, evo ovo se završava? Ja mislim da to nije Ukrajini. Mislim da je to u Moskvi i Vašingtonu. Mislim da je Evropa opet pokazala svoju nesposobnost da reši žešći konflikt, a ovo je baš žestok konflikt. Kako se oni dogovore, tako će biti. Da, sigurno da će uticati i kakva je trenutna situacija na samom frontu. Pregovori su na kraju će biti, samo je pitanje koliko će biti oštećeni ukrajinski narod i ukrajinska država. Kako će oni preraspodeliti snage, Amerikanci i Rusi u celoj toj stvari, to ćemo videti. Sigurno imaju neke ideje. Teško je baviti se budućnostju i mi to ne možemo. Običan čovjek želi samo jednu stvar, da se vrati kući i da to sve prestane. Ja kao običan čovjek samo to želim i želim to ukrajinskom narodu i siguran sam i volim taj narod i žao mi što prolazi. Jeste u kontaktu, jeste, pretpostavljam. Da, u kontaktu sam. Normalno da ljudi pate. Udružuju se, jako dobro se udružuju. Oni su svi sad na jednoj talasnoj dužini i oni svi žele samo eto to, da taj rat prestane. Voleli bi da se osjećaju pobednicima, što je normalno. Smatraju rusku armiju su neprijateljskom armijom i voljeli bi da ta armija ode sa njihove zemlje. Koliko njih tako razmišlja, ja ne znam. Većina ljudi koje ja znam razmišlja tako. To je vaš, da, vaš taj krug ljudi. Ali evo, teško da običan čovek koji tako nešto ne doživi razmišlja u svakodnevnim aktivnostima, jurnjavi, trci oko posla, nerviranje oko svih tih stvari i teško da može da razmisli, da pomisli na to da evo sutra kad se probudim čuću na radiju i sve ovo što sam do sada radio, oko čega sam se nervirao. Da, sve postaje. To ništa, sve postaje nevažno i ulaziš u trku za goli život. Koja je vaša poruka? Vi ste, preživali smo svi to bombardovanje, vi ste otišli u želji za boljim životom, tamo stvorili život, bili ste zadovoljni. Do pre mjesec dana i vas su morile ove muke koje svi mi ovdje preživljamo svaki dan oko posla, ovoga, onoga, trka, frka što kažu i onda samo odjednom sve je nevažno. Da. Koja je poruka? Pa ona već floskula koja svi znamo bolje 100 godina pregovora nego jedan dan rata. To je ništa drugo. Mnogo vam hvala što ste podelili vaše iskustvo ovde i u našoj emisiji sa našim gledocima. Ja se nadam da će ovo što pre da prestane, da nećete ponovo iz početka počinjati, nego ćete nastaviti tamo gde ste stali. Može se uvijek, ali da, bilo bi bolje da do toga nije došlo. Mnogo vam hvala. Molim.